Imala sam poziv sa jednim ogromnim luksuznim brendom. Trebalo je da pričamo o ugovoru za mog talenta influencera, da ona promoviše njih na svom profilu, a oni će joj platiti za to. Dan pre toga sam imala let od 14 sati, bila sam skroz u jet lagu i nisam spavala ni minut. Ona ima 1,5 milion pratilaca. Cijena reklame na njenom profilu je $125.000. Ali kada sam izgovorila cijenu njenih usluga, moj engleski je odlučio da me napusti, pa sam umjesto 125.000 rekla 152.000. I brend je prihvatio tu cifru i odmah platio. Znaš šta, američki brendovi se ne bave time koliko treba da plati influencerima. Nikada ih nisam čula da se žale, o moj bože, ovo je previše skupo, dajte nam neki popust. Za njih je plaćanje influencer reklame marketinški trošak koji je u stvari biznis trošak. Pa oni samo odbiju iznos koji su platili influenceru od njihovog poreza, što znači da je ovo praktično besplatno za njih. Tako da jako je zabavno biti američki influencer, a još bolja fora je biti agent američkih influencera, jer ja uzmem 30% od svakog ugovora koji potpišem.